Dobroveče, poštovani gledalci. Gledate još jedno izdanje emisije Info veče. Moje ime je Miloš Kostadinović, a mi pričamo o najaktuelnijim stvarima. A za nas je ovaj mesec maj definitivno jedan od težih meseca u bližoj srpskoj istoriji. Usvajanje rezolucije o Srebrenici je generalno, u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija ugrozilo bi dugotran posleratni proces zaceljenja BiH i izazvalo unutrašnje sukobe. Upozorava se u 31. izveštaju vlade Republike Srpske. Isto tako sa svojim sagovornicima pričam o samoj rezoluciji, stavu Srbije. Za Republiku Srpsku i Srbiju je krajnje neprihvatljivo pokretanje ovakve antisrpske rezolucije, koje ima za cilj, pretpostavlja se, destabilizaciju i nastojanje da se delegitimiše, verovatno i ukine Republika Srpska. Upravo o ovome pričam sa mojim današnjim gostima, a vreme je za prvu temu. Sa nama su večeras u studiju gospođa Olivera Miletović, novinar, i gospodin Đorđe Milićević, ministar bez portfelja. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, dobro hvala na poziv. Hvala na poziv. Hvala vam što ste ovde sa nama i što ćemo pričati o zaista aktualnim stvarima, kako o rezoluciji o Srebrenici, tako i o osnivanju i novoj vladi i novim ljudima u vladi. Negde prvo pitanje za večeras je, ja sam ovaj let zajedno sa kolegama napravio, kome više verujete ili kome se treba više verovati. A moje pitanje je bilo, za Olivera, za vas prvo, u kakvom mi to svetu danas živimo kada jedna Nemačka, jedna Ruanda pokrenu tu rezoluciju bez da spomenu šta su to radili srpskom stanovništvu godinama unazad? U kakvom svetu živimo kada, eto, jedan čovek koji je bez, reći ćemo, konsenzusa triju zemalja, bez ovlašćenja otišao i iznao svoj stav, pričamo o Zlatku Lagumđi. Kakav je to svet u kome mi danas živimo? Pa ja kad govorim o svetu, vrlo često citiram jednog nežnog indijskog pesnika Rabindranata Tagora, koji je još početkom 20. veka rekao da mi živimo u dudoždarskoj civilizaciji, u civilizaciji u kojoj veliki određuju pravila, malim, u kojima se uništavaju kulture, u kojima se istrebljuju narodi, i to je zaista tako. Možda postoji i gori termin za to, ali bih ga večeras izbegla, jer je i današnji datum, zapravo koji je važniji od svega ovog što smo rekli, inspirativan, a to je Veliki četvrtak. Veliki četvrtak je dan, dakle, kada je Sin Boži poslednji put bio na slobodu. Na Veliki petak je razapet, a u sredu, sreda koju postimo kao i petak, je dan kada ga je izdao Juda za 30 srebrenjaka. Hoću da kažem, ta priča o izdaji i priča o žrtvi, kako u Novom Zavetu, tako i u našoj istoriji, je vrlo aktuelna. Čini mi se, ona nas prati i danas, pa tako i svi ovi izazovi pred kojima se nalazimo, a svakako da je rezolucija o Srebrenici samo, da kažem, jedan dokaz da svet oko nas želi da nas satre. Što znači rezolucija? Upravo prema što sam došla, slušala sam izveštaj američki, da oni pominju otvoreno ukidanje Republike Srpske, ono što je stvoreno na genocidu mora biti uništeno, pominju se reparacije, dugovi, uloga Srbije i tako dalje. Imaćemo vremena da naduzmemo mnogo odmah u početku, da shvatimo da je to u stvari njihova politika prema nama čitav 20. vek. Mi, nažalost, smo zaista, iako istorijski narod, dug narod, narod sa dugim pamćenjem, istovremeno i naivan narod, verovatno zato što smo malo i narcisi, jer smo narod dugog trajanja. Ali mi smo gotovo do neverovatnosti naivni i nama se greške ponavljaju i ponavljaju. I mi dalje zovemo naši partneri, naši prijatelji, sve one koji su nas uništavali čitav 20. vek, a tako i danas. A što se tiče, jedna rečenica, s tim završavam, bit će posle vremena da detaljno o tome govorim. Dakle, ako je tačno da je bio genocid u julu 1995. a ja tvrdim da nije, na osnovu preko 10.000 pročitanih dokumenata iz te oblasti, kako je moguće Dayton 1995? Tako je. Da li mislite da bi Amerikanci i Alija Izetbegović pristali na stvaranje Republike Srpske, dva entiteta i tri konstitutivna naroda? Naravno da ne bi. Srebrenica kao genocid se prvi put pojavljuje, zato je ona politički
akt krajem 1997. godine na jednom međunarodnom skupu u Sarajevu, a svoju afirmaciju doživljava 1998. kada kreću sukobi veliki na prostoru Kosova i Metohije. Tada se ona pominje kao genocid i kasnije ona se koristi u svim ovim invazijama na Bliskom istoku. Zaboravili smo kada su napali Siriju, onda su rekli napadaju je da se ne bi ponovila Srebrenica. Od te 1995. do danas preko 2 miliona muslimana je ubijeno. Sirija, Afganistan, Irak, Libija, Sudan i tako dalje. Da. Eto, to je u početku, da ne dođe mnogo vremena. Da, svakako ćemo detaljnije, pogotovo sa vama, moram reći, izuzetno mi je čast, jer vi ste neko ko se ovim bavi dugo godina, dugi niz godina. Ne samo to, nego imam i gospodina novog ministra, ministra nove vlade. Tako da ćemo starog novog ministra, da. Posvetit ćemo pažnje i jednoj i drugoj temi. Gospodine Milićeviću, ko je vaš negde stav? Kada eto imamo, eto, rekoh, te dve zemlje. Ne samo te dve, nego te dve koje su onako najudarnije. Imamo Kristijana Šmita, kog Republika Srpska i ne prihvata i ne priznaje kao visokog zvaničnika. Imamo gospodina ambasadora BiH u Jedinim nacijama, koji je bez saglasnosti sam to radio. Zar to nije dovoljan pokazatelj da se preispita sama odluka o rezoluciji? Dakle, hajde najpre da definišemo, ja sam neko koji je deo kolektivnog organa i ne mogu da imam lični stav i lično mišljenje. Ja, naravno, uvek stojim iza stava predsednika državnog rukovodstva i stava vlade Republike Srbije. Mislim da je predsednik bio potpuno jasan pre nekoliko dana, obraćajući se javnosti, kao ozbiljan državnik uvek podnosi izveštaj svojim građanima, svom narodu, govori o svim onim ključnim temama, između ostalog i o Savetu Evrope i o Srebrenici i o svemu onome što je nagovestio još pre mesec dana, podsjetit ću vas, kada je rekao da će biti ozbiljne iskušenja, ozbiljni izazovi, ozbiljni pritisci, da su nam ugroženi vitalni nacionalni državni interesi. Kada je pozvao na jedinstvo, rekao izdignite se iznad stranačkih interesa, imamo zajednički imenitelj, to je Srbija, uvek smo bili jaki onoliko koliko smo jedinstveni. Tada su, znate, oni maliciozni rekli pa Aleksandar Vučić je slab. I to je verovatno zbog izbora i eto pravi se predstava. Je li to ova predstava? Evo, danas je nažalost, kažem, vidljivo. Predsjednik je imao, naravno, sve informacije i govorio ono što je činjenično, što je istinito. Dakle, ako konkretno, hajde, krenuli smo od rezolucije o Srebrenici. Mada rezoluciji su prethodile još dve stvari, znate. Ne možemo to da posmatramo kao izolovan proces. Imate najpre parlamentarnu skupštinu NATO-a i to sasvim slučajno na simbolično, jer oni vole te simbolično, oni vole te praznike, znate. Simbolično na određen datum nam pošalju neku poruku. Pa su onda takozvano Kosovo primili kao pridruženog člana u parlamentarnu skupštinu NATO-a i to baš na godišnicu NATO agresije. Da. Kao što su nekadašnjeg predsjednika države 28. juna isporučili Haškom tribunalu. Pa će tako isto naći i kada je reč o Savetu Evrope, opet neki drugi datum, 16. maja se odlučuje, ali vidjet ćemo. Dakle, pa onda nakon toga Savet Evrope, nadam se da ćemo o tome govoriti, ali konkretno o Srebrenici. Vraćamo se, dakle, 10 godina nazad. Ako se sećate, kada je u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija pokrenuto pitanje rezolucije o Srebrenici, o navodnom genocidu počinjenom u Srebrenici... 2015. Britanci. Da, Velika Britanija. Tada je Rusija uložila veto i nije se razgovaralo o rezoluciji. Upravo iz tog razloga sada se ide na Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija, jer se računa da tu postoji dvotrećinska većina. Da se mi razumemo, kao što je i predsjednik potpuno jasno i precizno rekao, najpre ne postoji saglasnost unutar Bosne i Hercegovine o ovom pitanju. Tako je. I nije slučajno predsjednik postavio pitanje, vi ste pomenuli Sjedinjene Američke Države, i nije slučajno direktno postavio pitanje Sjedinjenim Američkim Državama kada je rekao zašto gledate i zašto ćutite kada jako dobro znate da je ovo narušavanje izbornog Dejtonskog mirovnog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine, a Dejtonski mirovni sporazum je deo Ustava Bosne i Hercegovine, nije se obraćao Evropljanima, nije se obraćao ni Nemcima, ni Ruandi, jer potpuno u pravu oni se ponašaju kao slon u staklenskoj radnji. Oni misle sve može na silu. Amerikanci su dosta pametniji. Oni ćute i puštaju da drugi to odrade umjesto njih. Dakle, ne postoji saglasnost ni unutar Bosne i Hercegovine. Vi znate da predsjedništvo vodi spoljnu politiku. Da predsjedništvo ima svoja 3 člana. Odluka može biti doneta, nemam sad precizno kod sebe, da vam precizno kažem tačke sve, ali otprilike parafraziraću.
Mogu odluku doneti dva člana ukoliko se iscrpe sve mogućnosti da se ne može postići konsenzus. Inače, sve odluke se moraju doneti konsenzusom. I ovo će prvi put u istoriji, ja mislim generalno ubeđen sam, u istoriji Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, biti jedna rezolucija na dnevnom redu, i to će biti preglasavanje, dakle, rezolucija na dnevnom redu, a da nema potpune saglasnosti konstitutivnih naroda o čemu ste malo čas govorili. Ali oni nisu inspiratori, glavni zapravo pokretači, to je Zapad. Tako je. Dakle, uopšte nije u interesu građanima Bosne i Hercegovine da se odnosi između dva entiteta zaoštravaju. Mama i tata čitave te priče o Srbima koji su izvršili genocid je kolektivni Zapad. I, naravno, ono što je tipično za njih, oni nikad ne odustaju. Te 2015. nisu mogli zbog Rusa, ali oni nikad ne odustaju. I čitav 20. vek to govori. Znači, mi moramo ne izlačiti događaje od danas do sutra. Mi moramo stvari staviti u društveni, istorijski kontekst. Ako mene pitate da li smo zakasnili, jesmo. Jer 2009. Evropski parlament je izglasao rezoluciju da je izvršen genocid. Dobro. Iako u članu E piše da nisu imali dovoljno dokaza za to, ipak su izglasali. Francuski parlament je na osnovu tužioca Haškog tribunala, koji je Francuz, doneo odluku da nije bilo genocid, odnosno da nije bilo genocidne namere. Da. Jer genocidna namera podrazumeva neki sastanak kad ste se vi dogovorili da uništite. Znači, i holandski parlament je to takođe doneo i zbog toga je pala holandska vlada. Mi smo, nažalost, usvojili pod pritiskom te iste Evropske unije u našem parlamentu deklaraciju o zločinima, što mislim da je bila greška, jer smo bili rukovođeni dnevno-političkim pričama i sećam se tačno šta je tad Boris Tadić rekao, jer je tog istog dana Stjepan Mesić pomilovao ubicu porodice Zec, setite se, tako je rat počeo, i gospodin Tadić je rekao da je to baš dobar primer kako mi trebamo da pružimo ruku pomirenja. Pomirenja nema bez istine. I tu komisiju ste imali u Južnoafričkoj uniji, izvinjam se, istina i pomirenje. Znači, mi prvo moramo doći do istine. Kakva je uloga Billa Clintona, Sjedinjenih Američkih Država, Britanske obaveštene službe, Francuske obaveštene službe, dakle, o tome bih mogla da vam pričam danima. Imate svedočanstva direktnih učesnika, Hakije Meholjića, prvog čoveka policije koji u kamere Holanđanima kaže, pozvao nas je Alija Izetbegović, delegaciju od 9 članova, 8 je iz Srebrenice, 1 iz Bratunca, u hotel Holiday Inn. I rekao nam je, citiram, imam ponudu Billa Clintona da žrtvujemo 5000 Srebreničana kako bismo mogli da, znači misli na NATO pakt, bombardujemo četničke položaje. Oni nisu pristali na to. Dakle, svi koji su bili delegaciji, 9 članova su to potvrdili. I to je rečeno u kamere. To imate zabeleženo. Dakle, ne možemo govoriti i konačno vratiti se na ono čuveno profesorki Svilje Avramov, što takođe nismo uradili, zločin protiv mira. Kako se multietnička, multikulturalna Jugoslavija raspala? Ko je odgovoran? Ovde se stalno pominje krivica srpskog rukovodstva i Miloševića. Zašto? Da bi se eliminisali pravi, istinski zločinci, a to je kolektivni Zapad na čelu konačno sa Billom Clintonom, koji je sad jedan od glavnih agitatora za rezoluciju o Srebrenici. Da. Izvolite. Da, dakle, samo ako mogu da nastavim vezano za, dakle, potpuno ste u pravu, kolektivni Zapad. Kada kažete kolektivni Zapad, pretpostavljam da mislite na ovih 17 velikih koji su se okupili kao prijatelji društva Srebrenice, predvode Nemačka i Ruanda. I sad ja želim da vas podsjetim, to gospođa Olivera zna sigurno, ubeđen sam da zna, kada je reč o rezoluciji, kada se usvojila rezolucija vezana za Ruandu. Dakle, nije bilo dovoljno saglasnost samo naroda Ruande, već je bila neophodna i saglasnost afričkog kontinenta. Pa je onda postojala regionalna, pa kontinentalna, je li tako, saglasnost, pa se tek onda glasalo za rezoluciju u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Toga nema. Ovo su dvostruki standardi i dvostruki aršini. Kad govorimo o Nemačkoj, imali u Ujedinjenim nacijama bilo koji akt koji govori o genocidu koji su Nemci počinili tokom Drugog svetskog rata? Apsolutno nijedan. Apsolutno nijedan. I kada smo mi saznali
Predsednik je o tome govorio. Kada je Srbija saznala 27. marta, se saznaje da Nemci već 6 ili 7 meseci unazad pre toga, pripremaju ovu rezoluciju, a na pitanje, pa čekajte, pa mi smo prvi susedi. To nije opravdanje. Izvinjavam se, Đorđe, kako je znala NVO ova mladi, koji su inače i podržali... Zato što su radili na tom. Nebitno, oni od novembra imaju okrugle stolove, non stop govore, mislim, političari naši iz parlamenta iz Sarajeva. Dakle, znali su. Da, ali... To je jako loša poruka za našu diplomatiju, ako mi nismo znali. Da vam kažem nešto. Ali te inicijative su postojali ranije i iz Beograda su te inicijative postojali. Vi znate jako dobro da su Narodne skupštine Republike Srbije predlagane, da je predlagana ista rezolucija, da su to podržale određene poslaničke grupe. Da su se glasno, jasno zalagale. Da im nije bilo dovoljno ono što je usvojeno 2010. godine, ako govorimo o rezoluciji, mislim na deklaraciju o osudi zločina. Osudi zločina, gde se smatralo da je to korak koji će voditi ka regionalnom pomirenju. Nije tu postojala mogućnost za bilo kakvim regionalnim pomirenjem, jer dok Srbija razmišlja o regionalnom pomirenju, a ne želi da u tom trenutku... bilo kakvu reč u potrebi, kako bih rekao, kako bi ne bi povredila osjećanja drugih država u regionu, a drugi prebrojavaju svoje žrtve i to bombastično predstavljaju i to sve rade protiv Srbije, da bi naškodili Srbiji. Isto i sada. Isto i sada. Dakle, šta je pozadina svega ovoga? Šta je suština? Suština je u tome, vi ste u potpunosti u pravu. Dakle, predsednik je postavio pitanje, čekajte, pa mi smo prvi susedi. 32% našeg stanovništva je tu. Mi smo garant Dejtonskog sporazuma, Dejtonskog mirovnog sporazuma. I jasno rekao, mi ćemo se boriti. Borimo se za istinu i za pravdu. I onda kada se istina odbacuje nasilničkim putem. Ali kako baš sad, nakon toliko godina imamo više stvari koje su ključne za ovaj mjesec. Oni hoće destabilizaciju, oni hoće da između... Apsolutno, ali imamo čoveka koji predstavlja nešto bez saglasnosti i ostalih. Kako je moguće da sad u ovom trenutku ambasadora, pričam za ambasadora BiH pri Ujedinjenim nacijama, kako je moguće da sad sve tako u jednom trenutku... To je ono što sam vam malo čas rekao. Predsjedništvo, izvolite. Ne, htela sam da kažem suština, evo da izvučem ono važno. Šta želi Zapad? Mislim, Lagumđija radi to što je radio čitav život, nebitan kao ambasador, što oni krše elementarna prava. Zapad želi, dakle, konstantan sukob na ovom delu teritorije gde žive Srbi. Da se mi i muslimani, kao najmnogoljudniji, kako u Republici Srpskoj, odnosno Bosni, tako i u Srbiji, ne izmirimo, nemamo dobre odnose, jer na taj način oni arbitriraju, oni ovde određuju pravila, oni ucenjuju i oni dižu tenzije. Zavadi pa vlada i čuvana britanska, da kažem, sintagma. Još teže. Da, i oni žele rat. Dakle, ponovo se vraćam, istina pa pomirenje. Mi moramo doći do istine. Da bismo došli do istine, a to je konačno bošnjački narod je pokazao najbolje kroz ovaj film Srebrenica, Zabranjeni grad. To je radio Norvežanin, ali su finansijeri i sve ostalo bili upravo muslimani iz Bosne. Jer su svesni da se radi o jednoj operaciji sa lažnom zastavom. Da su izdani, da ih je neko žrtvovo. Kao što je nama stalo da dođemo do istine, na isti način je stalo i njima. To je bila zaštićena zona. Između 15 i 20 hiljada je tu bilo vojnika koji su bili vrlo raspoloženi za rat. Kako je moguće su napustili, otišli, ostavili grad i tako dalje. Hoću da kažem, koliko god je nama u interesu, tako i njima. Odnos islamskih zemalja, nakon svog gorkog iskustva, je takvo da oni, bez obzira na tu versku komponentu, svesni su da je ovo kuhinja Zapada, ne podržavaju na način kako se to očekivalo, jer su manje više svi prošli kroz te lažne operacije i s tim završavam Gelbrajt, ili se tako zvao onaj. Da, on je rekao da nije bilo Srebrenice, ne bi bilo Oluje, što sugeriše da je to operacija pod lažnom zastavom morala se desiti Srebrenica, da bi oni mogli taj inkriminisani, satanizovani nanot proterati, jer je tad Madeleine Albright mahala čuvanim snimcima o nekakvim masovnim grobnicama. I šta je bilo sa tim snimcima? Nema ih.
to su proglasili državnom tajnom. A predsednik Haškog tribunala je rekao da to sve što je rekla je zaista neozbiljno. Hoću da kažem, to je splet događaja koji u jednoj rečenici rade na uništenju, nestanku srpskog naroda i oduzimanju naših teritorija i oni se zaustaviti neće. I da se razumemo, potpuno jasno. Srbija je, kao što ste rekli, mala država, mala po površini i po broju stanovnika, ali država koja je u svim ovim geopolitičkim previranjima, kada se mnogo jače, mnogo snažnije države svrstavaju ka istoku ili ka zapadu, Srbija je uspjela, zahvaljujući politici i predsednika, predsednike državnog rukovodstva, da sačuva svoju samostalnost. Jer suština vođenja jedne države je upravo u toj samostalnosti. Rekavši, dakle, ne, mi želimo da sarađujemo i sa istokom i sa zapadom, jer na međunarodnom planu mi na taj način možemo da štitimo i da branimo naše nacionalne i državne interese. Počeli ste sa religijom, što mi je izuzetno drago. Ali naša religija kaže, jel tako, mir, tolerancija, ljubav. Svaka religija to kaže. I Kuran, da. Ja govorim o našoj. Druga je zašto oni nju zlupotrebe. Dobro, ja govorim o našoj, jer mi tako iskreno činimo i radimo. I tako iskreno čini i radi i predsednik države. To sam želeo da kažem. Jer nikada niko iz Srbije nije rekao, ni jednog trenutka od zvaničnika, da ne poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine. Ali da isto tako poštuje i teritorijalni integritet i suverenitet Republike Srpske i da je Srbija garant Dejtonskog sporazuma, Dejtonskog mirovnog sporazuma. Sa druge strane, znate... U kojoj meri, Đorđe, izvinjavam što vas prekidam, u kojoj meri ovo podiže tu tenziju na taj nivo da, eto, upravo može doći do nekog sukoba kog niko ne želi de facto, ali u kojoj meri podiže tu zlu krv nekako između... Zapad svakako želi da naruši stabilnost u regionu i to mi je valjda jasno od početka sukoba u Ukrajini. Od početka sukoba u Ukrajini oni sagledavaju pitanje Kosova i Metohije kao jednu završnu fazu gde treba izvršiti jedan završni pritisak na Srbiju kako bi se Srbija svojevoljno odrekla svoje teritorije i kako bi mimo rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija odrekla se dela svoje teritorije i na taj način amnestirala sve one koji su učestvovali u agresiji na našom državom. Ta agresija nikada nije prestala. Ona i danas traje. I vi ste u potpunosti pravu. Ta agresija i danas traje, zapamtite. Sa druge strane, Šta je suština? Malo čas sam počet pričam. Znači, nikada niko nije rekao da ne poštujemo teritorijalni integritet. Predsednik države mnogo puta jasno rekao, mi želimo dobre odnose sa Bošnjacima, želimo prijateljske odnose sa Bošnjacima. Ubeđuju nas, dakle, oni nas ubeđuju da ovo nema veze sa pravnim političkim konsekvencama, da je ovde reč o poštovanju žrtava, da eto, Vučić zvecka oružjem, on ne razume, on treba samo da poštuje žrtve. Čekajte, da vas podsjetim nešto. Je li predsednik Republike otišao u Srebrenicu? Jer se poklonio žrtvama? Pa da li je bio spremljen linč i pokušaj ubistva? Da li je neko za to odgovarao? Nije se dobro prošlo tamo. Apsolutno niko. Dakle, ako se ko zalaže za mir i stabilnost i ako je ko faktor političke stabilnosti i mira u regionu, onda je to Aleksandar Vučić. Ali sad ću vam ja reći, Đorđe, izmirenje, opet se vraćam, istina izmirenje. Mi ne možemo pasti na njihovu matricu da je tamo ugljeno 8370. Ne, ja se slažem sa vama. Mi možemo kratko eto i osvrnuti sa vama. Mi moramo doći. Da dođemo i do početka. Ako mogu da dođem do suštine. Šta je, dakle, suština? Lagumđe je sve to pokrenuo, ali... Ne moramo mi da definišemo istinu. Šta se želi postići ovom rezolucijom? To je rekao gospodin Konaković, koji je inače ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine. I ja da ne bih parafrazirao, ja ću da citiram šta je on rekao. Slušajte, pošto je Vučić ovakav, mi ćemo na sve druge načine i dalje tražiti nadoknadu ratne štete, kao i obnovu revizije presude protiv Srbije. Zaista, ovakav Vučić i ovakva Srbija od nas ne zaslužuje ni trunku poštovanja. Jer to poštovanje žrtava, jer nas zato ubeđujete da prihvatimo rezoluciju da je to dobro za Srbiju, jer ćemo na taj način poštovati žrtve. Izvinite, ovde nema reči o poštovanju žrtava. Ovde se govori o nečem drugom. To je agenda Zapada, baciti Srbiju na kolena. Sad ću jedan kratak uvod, samo da bi ljudi razumeli, kako ja kažem, tu našu naivnost. Možete nama reći kad je to počelo, izvinite što uskačem, ali želim, pričao sam s vama i pre ulaska u studio. Eto,
kratko ćemo, kako je to sve počelo? Svi spominju Srebrenicu. Sa Srbima. Da, sa Srbima. Kako su Srbi propatili na tom prostoru tamo i kako su mi u stvari bili žrtve, a ne oni koji su činili zlodela. Dakle, rekla sam da je u toj zaštićenoj zoni, koja je bila naoružana i u koju nisu mogli Srbi da uđu, bilo je između 12 i 15.000 dobro naoružanih vojnika ovog Nasera Orića. 12. jula tu je ušlo preko 30 novinara. Nijedan novinar od BBC-a, Washington Posta, Liberaciona, Monda, nije napisao da je video streljanja, zločina itd. itd. Pretpostavlja se da je tu bilo oko 40.000 ljudi u Srebrenici. Popis je uradila Ujedinjene nacije 24. jula te iste godine i došli su do broja oko 36 i nešto hiljada, blizu 37. Znači, nedostaje nekde oko 3.500 ljudi po izveštaju Ujedinjenih nacija. E, onda imate u memoarima svih ovi koji su bili onog Šveđanina, kako se zvao, Carl Bildt. Da, Carl Bildt. Dakle, imate Ujedinjene nacije. Dakle, svi oni kažu, ali nemaju tačan broj, da su ti ljudi poginuli u borbama od Srebrenice do Tuzle. To je jedna skoro 100 kilometara. Dakle, Carl Bildt u svojim memoarima kaže da je tu 4.000 ljudi poginulo u borbama. To nije genocid. I takvih imate na desetine primjera, da ne citiram sve. Dakle, to su bile oružane borbe. Možemo govoriti o zločinu. Samo ćemo učestvovati svi u razgovor da bi svima negdje bilo jasno. Ja sam negdje paralelno sa tim stavio sve svetske stručnjake koji se bave tim holokaustom i pitanjem genocida. Svi tvrde da tamo ne, da nije bilo genocida, nego nema reči o genocidu. Prvo, nema reči zato što je to opština. Ne može se govoriti o genocidu u jednoj opštini. To je jedna stvar. Druga stvar, oni su predstavnici evrojskog naroda, ja im se toplo zahvaljujem na svemu, kao i Noamu Čomskom, koji je rekao, ako je to genocid, onda moramo smisliti nešto drugo. I oni su vrlo osetljivi prema genocidu bilo gde, pošto taj holokaust... A pa to ćemo morati da otvorimo. Da, holokaust važi za njih. Mi trebamo da se usresredimo na... Dakle, imate jednu knjigu koju je napisao Aleksandar Pavić 2003. godine. Zabranjena istina o Srebrenici. Tu su samo strani izvori. Tu nema ni jedan naš. Tu knjižicu pročitate, on je to oštan po svom trošku, od svojih para. Imate Stefana Krganovića, sjajnog advokata iz Los Angelesa, koji je imao institut u Holandiji, ostavio je brdo materijale, primera radi. Profesor Simić je istraživao ono što u optužnici piše, jedan slučaj. To nije jedno telo. To je nekad jedna kost. Pritom, nijedan naš general, vojno lice, nije osuđen kao direktan učesnik u genocidu. Sve se baziraju na priznanju Dražena Erdemovića, Hrvata, plaćenika, koji je bio u svim plaćeničkim vojskama, koji u Haškom tribunalu rekao da je za 5 sati sa svojih 7 plaćenika ubio 1200 ljudi. On je osuđen na 2 godine zatvora kao direktan izvršilac. Nakon 2 godine je pušten, živi sa promenjenim identitetom. Ali to njegovo priznanje je zapravo bilo ono što je trebalo Haškom tribunalu da bi optužili Krstića, Tolimira i tako dalje. Suđenje prati jedan sjajan novinar, Bugarin Čivikov, koji je izračunao da ne možete tehnički, fizički za 5 sati ubiti 1200 ljudi, već je potrebno najmanje 24 sata. Da skratim priču, to čitavo njegovo svedočenje je laž. Apsolutna. Ali na toj laži je bazirano sve ostalo što smo mi, da kažem, na ovaj ili onaj način prihvatili. Hoću da kažem da mislim da nama se dešava i ovo sa Jasenovcem, nama se smanjuju žrtve. Dakle, vi imate istoričare koji tvrde da je Neuerbach budala, pošto je rekao da je 750.000 ljudi ubijeno u Jasenovcu. To je čovek koji je od 40. do 45. bio izaslanik Ribbentropa i Adolfa Hitlera za Balkan. Njemu apsolutno nije bilo interesu da povećava žrtve, već da ih smanjuje. On govori o 750.000. Nirnberg govori o 750.000. Zemaljska komisija 45. i 46. o 700.000. A mi imamo Srbe ovde koji tvrde da je 120.000. Dakle, opasni procesi se vrše i rade. Ja molim na jednu stvar, da se mobilišemo, intelektualno se povežemo,
Potrebno nam je misaono prebiranje, potrebno nam je strategija. Albanci imaju institut za izučavanje zločina. Ako uđu u Savet Evrope, a svi su izgleda će ući, oni nas tuže, već su najavili, i za ratnu odštetu, i za genocid, i s tim u vezi, završavam. Žalosno je što, recimo, niko nije reagovao do nas, nekoliko novinara, kada je slika Slobodana Miloševića bila u Ninbergu. To mi je javio moj prijatelj iz Španije, Vuksanović, elektroinženjer koji tamo radi, živi. I kaže, uđite u taj muzej, imaju crno-bele fotografije, velika slika. Slobodana Miloševića ispod toga piše zbog genocida na Kosovu. Iako nije osuđen. Naravno, nigde ne stoji. Jeste, i ja sam zvala ambasadu, i našeg ambasadora. Tad, to je neka 2010. koji nije imao, naravno, pojma da stoji fotografija i tako dalje. Ti ljudi koje sam pomenula su imali okrugle stolove u Španiji, tu su učestvovali profesori univerziteta. Srebrenicom, Latinska Amerika, onda su oni protestovali, njihov ambasador. I taj čovek, hoću da kažem što bi rekao Berđajev, jedan čovek vredi kosmos. Taj čovek je uspeo na prvom programu državne televizije Španije u Madridu da se izbori da isprave cifru ubijenih Srba u Jasenovcu. I oni su se izvinuli i napisali 750.000. Kako je gospodin Jasenovac, vi ste nedavno imali loše iskustvo. Reći ću i to, ali samo da zaključimo jednu stvar. Dakle, potpuno jasna je namera, jasan je cilj koji se želi postići usvajanjem ove rezolucije. Ima tu još jedna stvar. Gospođa Olivera malo čas spominjala imena. Vi u rezoluciji nemate ni jedno ime i prezime. Šta to znači? Kolektivna odgovornost. Dakle, šta je cilj? Republika Srpska je genocidna tvorevina, a mi smo genocidan narod. Nema imena i prezimena. Kolektivna je odgovornost. I to se želi postići. I to ne smemo nikako da posmatramo kao izolovan proces. I predsjednik jako dobro rekao, kada kaže otvarate Pandorinu kutiju. Šta je naš sledeći cilj? Mi ćemo sada postati ne članica, nego pridruženi član, odnosno privremeni član Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Aplicirat ćemo. Pobedit ćemo i Litvaniju i Crnogoru. Zašto se mi ne bi takmičili sa Litvanijom i Crnogorom? Pa obe države, izvinite, su priznale nezavisnost takozvanog Kosova, tako? Pa ćemo onda, kroz određeni vremenski period, da razgovaramo i o drugim rezolucijama. Razgovarat ćemo tamo gde je zaista počinjen genocid. Da pričamo o istini, onome o čemu vi govorite. Pa ćemo da razgovaramo o Kraljevu, pa ćemo da razgovaramo o Kragujevcu, o Šumaricama, pa ćemo da razgovaramo i o Jasenovcu. Dakle, Jasenovac, više od 700.000 Srba, 80.000 Roma, 23.000 Jevreja, za 1337 dana 20.000 dece. To je najveće stratište našeg naroda od 1941. pa do postojanja SFRJ, od svih ostalih stratišta, dakle. Najveće stratište. I Hrvati to pokušavaju da minimiziraju i to sve finansira država. Kroz razne dokumentarne filmove, kroz razne nevladine organizacije pokušavaju da relativizuju sliku o Jasenovcu, kao tamo su se slušali, zamislite, operete, pa su, kada odsluže kaznu, oni su bili oslobođeni, a to jedino Romi su ostajali. Da vam kažem nešto, ja sam bio pre nedelju i po dana, uz dogovoru, naravno, sa predsednikom države, kao neko ko je zadužen da razgovara sa unutar vlade Republike Srbije, sa Srbima koji žive van Srbije. Bio sam u opštini Nogošte, mesna zajednica Paklenica. Nogošte je nekada bila većinski srpsko stanovništvo. Danas ima 12 porodica. Razgovarao sam sa tim ljudima, sagledavao način na koji možemo da pomognemo kao vlada i kao država. I ja verujem da ćemo mi uspeti relativno brzo nešto da učinimo i da uradimo. Mislim da već imamo na vidiku nešto što smo definisali kao cilj koji možemo zajedno da učinimo. Obišao sam jednu crkvu koja ne postoji. Postoje stepenice u mesnoj zajednici Paklenica. Samo su stepenice ostale. Jer 41. sveštenici iz te crkve su odvedeni u Jasenovac i tamo su ubijeni. Ja sam nakon toga se uputio ka memorijalnom centru Jasenovac. Želeći, ne kao političar, nisam želeo kamere, nisam želeo fotoreportere. Nisam želeo fotoreportere. Nisam želeo medijsku pažnju. Meni takva medijska pažnja nije potrebna. Ne želim to. Želim da se poklonim našim žrtvama. Samo da položim cveće i da zapalim sveću.
sam i da napustim memorialni centar. Ništa više osim toga. Vrlo interesantno, u Paklenici nisam vidio ni jednog policajca. Kada sam došao neposred, nekoliko, 200 metara ispred memorialnog centra, 5 automobila policijskih je bilo, i pogranične policije sa rotacijama, i njihove policije, rekli su mi, vi ne možete dalje. Ja sam pitao, samo mi objasnite. Nikakav problem, samo mi objasnite, zašto? Vaša poseta je završena. Čekajte, ograničavate mi slobodu kretanja, vi ste evropska država. Evropska država podrazumeva da imate slobodu kretanja. Tako? To nema u protokolu. Pa to što nema u protokolu, to nema veze. Ja vam opet kažem, ograničavate slobodu kretanja. Da bi oni meni rekli, tako je vrh odredio. Ja sam zamolio da mi objasne šta znači to vrh. Da li je to Ministarstvo unutrašnjih poslova? Oni kažu, mi ne znamo da li je Ministarstvo unutrašnjih poslova ili Ministarstvo vanjskih poslova, ali naša obaveza je da vas provedemo ovog trenutka odmah do granice i da se vratite. Oni su ozbiljna država i rade. Ja nemam sad da zamerim Hrvatima. Sada, vrlo interesantno, samo i ovo da vam kažem. Nećemo se žalimo. Ne žalimo se. Da, trebamo da se upitamo kako je moguće da ljudi kod nas govore da je Srbija i pritom rade u državnim institucijama, da je genocid na tvorevini, da su Srbi genocidan narod. Prošle nedelje sam isto pokušao i sa tim završavam. Ja sam rekao da ćemo mi realizovati ono što smo dogovorili o Paklenici, da ću se ja ponovo pojaviti u mesnoj zajednici Paklenica. A zašto to kažem? Prošle nedelje sam boravio, preko Hrvatske sam išao za Banja Luku. Bio sam na Banja Luci jer je bila svečanost grada Banja Luke. I opet me sačekala patrola na granici. Nisu mi dozvolili da nastavim sam, već uz pratnju policije isključivo, da me otprate do granice, da me sačekaju u povratku, pa opet da me otprate do Srbije, da ne bih slučajno... A šta to vama govori? Je li to ponižavanje Srbije i vas kao ministra i države koju predstavljate? I jako loš njihov pristup, loše ponašanje. A nije njihov, da. To govori, ja sam htio da postavim pitanje. Šta je naš odgovor, kako je moguće da to radi? Srbija je poslala protestnu notu, ali to govori samo o njima. To ne govori o nama. Srbija je uvek ta bila koja je pružila ruku. Ja sam to nekako da pita. Interesuje me, eto, neke komšije su imale komentar kada je ova rezolucija u pitanju. Premijer Crne Gore Milojko Spajić najavio da će se zemlje pridružiti. Recimo, Slovenija je također tokom obraćanja poručila da je iskren prijatelj BiH i da je Dejton stup mira. Istakli su punu podršku Šmitu. Dobro, ali šta vas čudi, Crna Gora već osvojila rezoluciju, mislim, u genocidu u crnogorskom parlamentu i to odmah nakon, neposredno, 2010. godine, čini mi se, odmah nakon osvajanja deklaracije i rezolucije ovde o osudi zločina u Srebrenici u Narodnoj skupštini Republike Srbije, ili tako? A kako se Kurtija nema razlike? A šta je bio odgovor Crne Gore na to usvajanje rezolucije o Srebrenici? Čekajte, pa to... Kako vam deluje stav Švajcarske? Oni su zabrinuti zbog ponašanja Republike Srpske i njihovi postupci, odnosno postupci Republike Srpske, podrivaju stabilnosti u BiH, odnosno nemir. Da li je to... Ja bi odgovorila, volim Švajcarce da pomene, znate kako su oni dobili državu? Zahvaljujući Suvorovu, čuvenom komandantu koji je proterao Napoleona, koji nijednu bitku nije izgubio, oni su zaista tako postali država, jer je to bila francuska kolonija, proterali su njih i Švajcarska je postala država. Oni rade na dugme, kako da vam kažem, malo prije mi smo rekli, jeste teritorijalno, smo mali. Međutim, ne smemo da zaboravimo, Srbi su istorijski narod, setimo, mi sad žalom je što ovo pričamo o Hrvatima. Šta je Dučić govorio kad smo napravili tu čuvenu zemlju? Mi smo se orodili sa narodima koji nemaju nacionalnog junaka, ali zaista nemaju, taj Mateja Gubec, on je Slovenac. Dakle, mi smo istorijski narod. Evo, sad počnemo da nabrajemo naše nacionalne junake. Trebale bi nam 3 emisije. Dakle, mi nemamo svest o tome, jer državu dugo imamo, jer smo bili carstvo, jer smo izlazili na 3 mora, jer je poslednji vizantijski car Srbin, onaj koji je poginuo ispred kapija Vizantije. I da ne pominjem sve ostale. I oni imaju problem i zbog Prvog svjetskog rata, i zbog Drugog svjetskog rata, i zbog činjenice da u ovom delu Evrope, dakle Srbi, kada su imali svoj nomokanon, zakonopravilo Svetog Save, oni nisu imali pismo. Ni Britanci, ni Nemci, niko, ni Švajcarci. Onaj koji je malo govorio, pisao je na latinskom. Dakle, mi smo dug istorijski narod. Pritom... Evo, prema što pustim VTR, imamo mi po vama, evo kratko, prijatelja?
Pitamo vas ovako, naravno da imamo. Pa, ja sam tu vrlo jasna. Dakle, za mene je svako... Predstavljaj, nekako prijatelji i partnere. Ne, svako ko kaže da imamo prijatelje, a misli neko ko je priznao nezavisnost Kosova i ko zahteva za rezoluciju, po meni je šizofren. Da. Predsjednik je tu potpuno... Predsjednik je tu potpuno jasno. Ne pita predsjednika, pita nas šta mi mislimo. Ne, ne, ja sam slobodna, ja mogu da kažem. Pomenuli ste šta je predsjednik rekao. Ja dovezujem se samo. Dakle, da, kada nas osuđuju, zašto razgovarate sa Kinom, zašto razgovarate sa Rusijom? Pa zato što su nam prijatelji. Zato što su, možemo da rekao... To je geopolitika, Carl Schmitt, dakle, najveći geopolitičar sveta. Kaže, za svaki narod su najvažnije dve stvari. Prioriteti i da razluče ko su prijatelji i ko su neprijatelji. Ne mora meni niko da kaže ko mi je prijatelj. Dakle, onaj ko nas je branio, štitio, ko nas nije zasipao bombama, on je naš prijatelj, istorijski. Pa naravno... A budite direktni, ajde, pitam... Ja to se podrazumeva. Ja sam vam rekao, stalne članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, naveo sam vam dve države. Naveo sam države koje, naravno, države koje nisu priznale, koje poštuju naš teritorijalni integritet i suverenitet. Istorijski prijatelje Rusije. I naravno da treba da gradimo partnerske i prijateljske odnose sa svima onima koji u nama vide pouzdanog, sigurnog, stabilnog partnera i koji poštuju naš teritorijalni integritet i suverenitet, jer Srbija nikada nije pogazila međunarodno pravo, Srbija nikada nije vodila osvajačke ratove, Srbija nikada nije kročila nogom na teritoriju druge države, a nikada nije bila uzrok sukoba, a uvek je želela da bude deo rešenja. Olivera je malo čas spomenula još jednu stvar, još jednu veoma važnu temu. I zato sam je rekao, to ne možemo da posmatramo kao izolovane procese. Jer sve je to pritisak koji se vrši na Srbiju. I sve sa sličnim ciljem. Pomenuli ste malo čas Savet Evrope. I to ne možemo da posmatramo, znate, kao izolovan proces. Savet Evrope koji baštini i koji temelji svoj rad od osnivanja do danas, do ovog trenutka, na vladavini prava i na demokratiji. Razmišlja o aplikaciji, odnosno odlučivaće 16. odlučuje o tome da li će takozvano Kosovo postati član Saveta Evrope ili ne. O kakvoj mi, izvinite, vladavini prava i demokratiji govorimo kada je reč o Prištini? Negde očigledno su sva prava moguća. Tu su tri stvari, znate, jako važne. I to moramo da povežemo. Malo čas ste govorili o evropskim integracijama. I tu je prva stvar, ono poglavlje 35, gde se traži dopuna poglavlja 35. Ona je nepovoljna, ne sada najnepovoljnija, ali je i dalje nepovoljna po Srbiju. Kažem, ne najnepovoljnija, jer postoji mogućnost dorade. Druga stvar je pitanje takozvano Kosovo, odnosno članstva u Savet Evrope. I tu se vodi jedna kampanja neistina, tu se vodi jedna kampanja fleksibilna, jedna, kako bih rekao, fleksibilno tumačenje onoga što je obaveza i odgovornost Prištine, a sva krivica se svaljuje na Srbiju. Jer, pazite, ovde se otvoreno govori o tome kako je Srbija odgovorna za to. Ako govorimo o konkretnom Savetu Evrope, vi znate da su postojali uslovi, ja ću skratiti, dva uslova su bila ključna, zajednica srpskih opština, ekspropriacija zemljišta severnom delu Kosova i Metohije, da se prestane sa građenjem. Ali Dečani postoje 700 godina. Šta su oni nama učinili? 700 godina Dečani postoje, odluka postoje pre 7 godina. Pa ne, šta je zajednica? Vladina organizacija? Ajde pričamo otvoreno. Pazite, oni pohvaljuju taj dijalog i taj napredak u dijalogu u tom zemlju. Ma kakav napredak? Ko pohvaljuje? Ko je pohvalio? Ne, ne, pričam samo za zapad da ste zemlje. Igraju se rečima time svaka čast za odnose, svaka čast za napredovanje. Misle na Kurtija, ne mislim. Oni nagrađuju Kurtija, a sprovode nekakve sankcije. Nemojte, molim vas, više takve sankcije da sprovodite. Vizna liberalizacija viznog režima. Ali, Đorđe, opet istina. Znači, mi svi znamo da je ova država bombardovana da bi nam oteli Kosovo. I da su svi bili kao jedan. Kad su napali Irak, već su se neki protivili, pa nisu. Dakle, kao jedan, 19 najjačih zemalja, s jednim jedinim ciljem, da nam otmu Kosovo i Metohiju. I, naravno, to ima veze sa geopolitikom, sa Berlinskim kongresom. 1878. to je britanska agenda stvaranje Velike Albanije. I vrlo ću kratko, neću da vas davim, ali zbog naših gledalaca. Kad govorimo o našoj ozbiljnosti, našoj hamletovskoj poziciji biti ili ne biti, i činjenici, ono što ja kažem da oni hoće da nas nema, da nas satru, taj proces nije prestao. Dakle, od Berlinskog kongresa. Mi smo bili kraljevina Jugoslavija. Imali smo 9 banovina, od tih 9 banovina 7 su bile srpske. Pisala se Ćirilica, srpska vojska, srpska vlada, srpski premijer i svima su im dali državu, jer su oni bili na onoj drugoj strani poklonili. Dolazi 41. Nemačka, Adolf Hitler. Pravi dve okupacione zone, Vojvodina,
Mađarska, Kosovo, Italijanska, do Ibra. Zašto to govorim? Zato što će te granice, a to je u stvari njihova mera predkumanovske Srbije, samo ta Srbija nije velika za gospodare sveta. To ostaje kod Josipa Broza, to čak nije uspeo ni Milošević koji je promenio ustav. Dakle, stvaranje dve pokrajine kao dve države koje su mogle da vode spoljnu politiku bez pitanja Srbije, Srbija koja nijednu nije odluku mogla doneti bez dve pokrajine, to se nastavlja i danas. Mi ni danas, mi imamo Vojvodinu koja ima svoju zastavu, vladu, mislim, ne možemo da se sastavimo. Znači, to je proces koji traje skoro 100 godina, stvaranje Vojvođanske nacije i Kosova kao zapravo velike Albanije, i pri tome te četiri opštine koje su komunisti dali, tako da su oni došli do Koponika bez ikakve Leposavićita. Znači, to je jedan proces zapada koji traje, koji se ne zaustavlja. Mi moramo biti toga svesni, bez obzira kako to zvuči fatalistički i kao kako to nije bilo potrebno, mislim, dobro za dnevnu politiku. Ja očekujem da će se naše državno rukovodstvo potpuno u tom smislu otvoriti, shvatiti ozbiljnost i da se suočimo sa svim problemima, jer sa Kosovom se ne završava. Ide zajednica opština Medveđa, Preševo, gde su Albanci, Vojvodina. Uvek će se otvarati neko novo žarište, nažalost, da bi postojala regionalna nestabilnost. A opet kažem, Srbija je ta koja je faktor političke stabilnosti. I malo će samo dozvolite, dakle, rekao sam, prvo je poglavlje 35, rekao sam zbog čega, pitanje i članstvo takozvanog Kosova u Savet Evrope i tu jedna fabrika neistina, laži. Srbija je odgovorna, kaže se, nema srpskih opština. Čekajte, i to nam kaže neko, kako nema srpskih opština. Ima ih i južno od Ibra, a ima ih i severno. Četiri opštine gde je većinsko stanovništvo srpsko. To što ih nema u institucijama, pa nema ih zato što ste organizovali izbore sa 3% izlaznosti i prihvatili ste to kao principe demokratičnosti. Kako i na koji način vi branite te principe demokratičnosti? I treća stvar, eto, izašao je Evropski parlament u susret, pa se nosioci pasoša koje izdaje koordinacioni centar, imaće i oni mogućnost liberalizacije viznog režima, ali kada se izvrši pravna redakcija, a ta pravna redakcija je za 6-7 meseci, kada budu završeni izbori u Evropskom parlamentu. E, to je ta manipulacija. Da. A šta stoji iza manipulacije? Prijem Kosova u Savet Evrope. A zašto prijem Kosova u Savet Evrope? Opet da ne parafraziram. Šta kaže Vjosa Osmani? Kaže vam sve u jednoj rečenici. Nakon ulaska u Savet Evrope, porodice će imati pristup Evropskom sudu za ljudska prava da tuže Srbiju za povredu prava na život njihovih najmilijih, za povredu prava na ljudsko dostojanstvo i druga prava na koje članovi porodice imaju pravo. Zamislite vi osa osmani. Da, dakle, ali de facto da je to obsedanje godina nazad i idu ka Tomi Boresi. Znači, zašto se mi borimo? Da naša deca, unuci ne bi plaćali, kako da vam kažem, ratnu oštetu i da ne bi bili beda u svojoj zemlji. I borimo se i nema odustajanja od te borbe. Da se mi razumemo? Naravno. Nema odustajanja od te borbe. U Savetu Evrope im treba 32, čini mi se, 31 glas. Oni mogu da računaju na 29 do 32. Vodi se jedna žestoka od strane predsjednika i državnog rukovodstva i diplomatska i politička aktivnost. Ta diplomatska i politička aktivnost se nastavlja i nema predaje. Da. Odustaje se od toga. Tu je briljirala vaša Dunja Simonović-Bratić. Ona je postala glavna zvezda nakon onog govora u Savetu Evrope. Da, ona je inače članica, stalni član Saveta Evrope, Parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Sada ćemo u ovom drugom delu emisije pričati malo o našim žrtvama. Slažete se. Da se podsjetim ukratko. U sedištu Ujedinjenih nacija na panelu Jednaka pravda za sve, žrtve rata BiH, jedini put ka pomirenju, govorile su žrtve pred više desetina predstavnika zemalja članica Ujedinjenih nacija. Govorile je osmoro srpskih logoraša, među njima i sestre Stanić, Dušanka i Svetlana, koje su imale svega 8 i 6 godina, kada su bile zatočene u muslimanskom koncentracionom logoru za Srbe. Govorili su Radenko Rajko Draganić, Dušan Magazin, Mladen Kuljanac, Željko Živak, Dijana Jovanović. Svi oni su poslali jednu jasnu poruku da su i Srbi bili žrtve tog rata u kome je stradalo oko 120.000 stanovnika BiH. Oni su pokazali da nema hijerarhije među žrtvama, to jest da su žrtve ravnopravne i da odgovornost za počinjene zločine pripada svima, odnosno da svi koji su krivi za te počinjene zločine, moraju biti pozvani na odgovornost i da je to jedini put da dođe do pomirenja. Pre nego što krenemo da komentarišemo ovu temu, pogledat ćemo kratko prilog upravo jedne od te dve sestre, u pitanju je Svetlana,
Čućemo ono što je ona rekla. Ovo je samo jedan odlomak iz tog priloga. U narednih nekoliko dana moćete na Informeru da pogledate celokupan prilog svih ljudi koji su pričali tamo. Hajde da pogledamo kratko. Imala sam 8 godina kada je izbio rat u bivšoj Jugoslaviji 1992. Živjela sam sa roditeljima, dve sestre i sa bakom u jednom selu pored Duvna, danas Tomislavgradu. Moje selo je bilo čarobno mesto za svako dete. Igrala sam se sa srpskim, muslimanskim i hrvatskim prijateljima podjednako. Naše porodice su sve radile zajedno, radile su, slavile i svi smo bili tretirani na isti način. Nažalost, jednog aprilskog jutra 1992. godine, kada sam imala 8 godina, sve se promenilo. Majka mi je rekla da više ne mogu da idem u školu, niti mogu da se igram sa muslimanskim komšijama. Nisam znala da smo mi manjina u našem gradu i da će nas zbog toga staviti u koncentracioni logor. Naredna 2 meseca proveli smo u kućnom pritvoru. Nismo mogli da izađemo i jedini kontakt smo imali sa nekoliko srpskih porodica u selu. Naši bivši susedi i prijatelji su se domunđavali kako da nas likvidiraju. Posle 2 meseca, ispred naše kuće, pojavio se crni kombi sa zatamljenim staklama. Tim kombijem su prevozili kriminalce. Grupa vojnika u crnim uniformama okružili su nam kuću. Svi su bili naoruženi kalašnikovima. Sećam se jednog od njih koji me je fiksirao, uperio je svoju pušku u moja leđa toliko blizu da sam skoro osetila pušenu cev. Bio je spreman da opali. Nisam znala šta se dešava, roditelji su bili nemoćni. Stavili su nas u kombi i odvezli. To je bio dan kada sam se zauvek pozdravila sa mojom kućom, sa mojim igračkama. Pozdravila sam se sa detinjstvom. Odveli su nas u jednu školu i 3 dana smo proveli u koncentracionom logoru. Tamo je bilo 100 drugih Srba. Spavali su na stolovima, pod stolovima. Bilo je dece, starih ljudi. Nisam znala šta se dešava, nisu nam 3 dana davali ni hrane, ni vode i mogli smo da koristimo toalet koji je već bio preplavljen i prljav. Dakle, evo, čuli smo zaista potresna ispovest jedne od te dve sestre. Imale su svega 6 i 8 godina. I moje pitanje će prvo biti upravo ovo. Gde je pravda za naše žrtve? Pa ja mislim, posle ovakvog i ovolikog iskustva, imajući sve srpske žrtve iz Prvog svetskog rata, Drugog svetskog rata, Jasenovca, nama je valjda jasno da mi kao narod za zapad ne značimo ništa. Tako da, da li su te poruke stigle do njihovih srca? Ne. Oni to znaju zato što su upravo oni i naoružavali bosansko-hercegovačku armiju. Pazite, ista stvar se ponaša kao u Drugom svetskom ratu. Ponavlja zapravo sve paravojne formacije. Zapad naoružavao, koje UČK, koje UČK stvorio, kojim da oružje, u čim logorima se obučavali. Zelene beretke, mislim kako je ta vojska iz Saudijske Arabije, ne znam odakle sve dolazila, kojim kanalima, preko kojih država. Oni su inspiratori, oni to sve znaju. Ali ponovo se vraćam, pošto se mi nalazimo u jednom, da kažem, velikom ratu, pravnom procesu, mi samo činjenicama možemo da se izborimo jednom akcijom. Narod koji je u akciji, on je živ. Narod koji se pravda, koji plače nad svojom sudbinom, prestaje da bude državotvoran narod. Znači, nama je potrebna akcija. Ali evo, šta bi vi konkretno savjetovali ove ljude? Saveta, 92. godina, upravo je to ono što sam rekla. Kako je rat počeo? Dakle, 92. oni su naoružani, govorimo o suprotnoj strani, blokirali su sela, izvršili su masakre. Bata Ivanišević je nama ostavio sve po imenu i prezimenu koliko ljudi u kojoj kući je ubijeno u Podrinju do 93. godine. Najveći masakri su se tad dešavali, što znači da Srbija nije htela rat, da ga nije zazvala rat, da sad ne pominjem Kurtiljerov plan i one poznate činjenice koje konačno i profesor Mehmed Filipović kaže na N1. Dogovorili su se, potpisali su, svi su pristali
Amerikanci su zvali Aliju Izetbegovića i rekli da povuče svoj potez. I tako je potpis i tako je počeo rat. Dakle, ja samo želim da pitam vas, pre nego da saopštim glasnim gledalcima, da kompletne izjave svih tih žrtvi koje su pričale pogledat ćete sutra na Informer televiziji, upravo mi javljaju kolege. A moje pitanje za vas je kako, evo, mi imamo veći deo naše političke scene opozicije, priča javno da je u Srebrenici bio genocid. Zato što su plaćeni, to je jasno. Pa to je jasno, oni su plaćeni da to rade. Čekajte, to je nacionalni interes, to je opšte dobro za Srbe, za Srbiju, za nas kao narod, za sve. Ulazimo isto u jednu ozbiljnu priču, kako ja kažem, te srpske ontološke otpadi. Uvek su stranci imali jedan deo onih na koji su mogli da računaju. Dakle, i to što rade, jer se dugo ovde i vodila jugoslovenska politika, to srpsko pitanje je uz teške muke otvorio Milošević i znamo kako je prošao i danas je on odgovoran i krivac svima. Zato što se usudio da kaže niko ne sme da vas bije za Srbe. Dakle, mi smo živjeli u jednoj državi u kojoj je taj jugoslovenski, odnosno antisrpski narativ stvaranje lažnih nacija bio dominantan. To su ti ostaci. I oni su, da kažem, agenda Zapada. Oni su stvoreni zbog toga. Tu nema ideologije, tu nema ozbiljnih partija, tu nema ideja, tu nema načela, tu nema ni lidera. Tu imate jednu agendu, imate novac, imate tako te, što bi rekao Markuze, ljude druge kategorije, da, u svakom značenju te reči. I oni ostvaruju agendu Zapada. Mi se borimo za prošlost, s tim završavam. Orvel je to najbolje definisao. Dakle, ja sam od onih što govore da mi živimo u prošlosti. I ovo što sam rekla pre minut je prošlost. Dakle, prošlost je važna. Onaj koji kontroliše prošlost, on kontroliše budućnost. Dakle, ako oni nama uspeju preko ovih rezolucija da iskontrolišu prošlost, proglase nas genocidom, uzmu na Kosovo, oni kontrolišu budućnost na stotine godina koje dolaze našim generacijama. Kroz ratnu odštetu, reparaciju, kažnjavanje, oduzimanje teritorije. Dakle, ovo je hamletovski biti ili ne biti. Ja molim i pozivam sve ministre, vladu, političare, intelektualce, da shvate ozbiljnost cele situacije, da svako od nas učini koliko može. Tako je. Kad može da spasimo našu otačku. Slažem se u potpunosti sa vama i kada govorimo o političkoj sceni Srbije, nažalost, neću da govorim o prošlosti, govorim o sadašnjosti. 14 godina sam proveo u zakonodavnoj vlasti i znam kako je to nekada izgledalo, a upravo se vraćam iz Narodne skupštine Republike Srbije i vidim kako to danas, nažalost, izgleda. Znate, nekada, kada dođemo, postojalo je uvek kod uvođenja višestranačja, postojala je opozicija i vlast. Opozicija je imala kritički osvrt prema radu vladajuće koalicije, to je legitimno pravo, nudila određene alternative na izborima, da li će narod verovati ili ne, on to kaže jasno na izborima, demokratija se ostvaruje na izborima i nikako drugačije. Sada, ja ovo ne nazivam opozicijom. Zašto? Pa vi možete biti opozicija vladajuće koalicije, ali kako možete da budete opozicija svom narodu i svoj državi? I vi ste u potpunosti u pravu kada kažete Slobodana Miloševića često spominju, a ja ih često pitam. Gospodo, ja sam mnogo čitao o tome. Sam mnogo ljudi koji su bili učesnici Rambujea razgovarao. Jer me interesuje to. Jer želim da saznam istinu, ono o čemu vi govorite. Šta bi vi u tom trenutku uradili kada dobijete dva uslova, a vi jako dobro znate, dva uslova. Prvi uslov, 3 godine imaju kosovski Albanci da se izjasne da li će ostanu da žive zajedno sa nama u državi ili ne. Dakle, da se to tada prihvatilo, Kosovo, takozvano Kosovo, bi već bilo odavno nezavisno. Tako. I drugi uslov, NATO može slobodno da prolazi kroz Srbiju, da hapsi, da privodi, nema zakona, nema pravila. Pa šta je to, izvinite? Pa to je okupacija. Ništa drugo. Kakva opozicija? Gdje vi ovde vidite opoziciju? Opozicija koja na malo čas sam spomenuo parlamentarnu skupštinu NATO-a. I spomenuo poruku koju su poslali, sramnu poruku, polagajući venac na spomenik male Milice Rakić, šalju poruku da je država odgovorna za smrt i za ubistva naših sunarodnika i za bombardovanje. Njihova agenda. Čekajte, znači država koja ne brani svoj narod,
Država koja nema samostalnost, koja nema nezavisnost, pa šta je ona? Gubernija, kolonija, velikih imperija. Oni to svesno rade. To je agenda sada da optužiti Srbe, Miloševića, Vučića, nebitno. Znači amnestirati istinske i prave zločince koji su ovu zemlju masakrirali bez odluka Saveta bezbednosti. Ja to želim i da vam kažem. Ja to želim i da vam kažem. Zašto ne može da se govori u... Zašto imamo opet... Evo, još jedna međunarodna organizacija. Odlično što ste spomenuli. Ja sam zaboravio, dobro ste me podsjetili. Još jedna važna tema, mnogo važna tema i međunarodna organizacija. Jer sve sasvim slučajno što se u prethodnih mjesec dana dešava u međunarodnim organizacijama, sve je mimo procedura, mimo pravila, mimo statuta. Ne postoje pravila. To je kao ono, čini mi se, 97. kada su uvodili sankcije našoj državi. Vi znate, u OEBS-u su se sve odluke donosile konsenzusom. Samo je tada važio princip konsenzus minus jedan. E, to vam je isto danas opet najveći udarac nakon 99. godine na Srbiju. Ne može u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija na inicijativu Rusije, koja je stalna članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, da se govori o agresiji na našu državu. Japan, koji je predsedavajući, zakazuje sednicu. Dakle, vi znate da tamo postoji džentlmenski dogovor, postoji sporazum kada je reč o stalnim članicama, one pokreću inicijativu i sednice se zakazuju. Sednica zakazana, naša delegacija pozvana. Francuska traži proceduralno izjašnjavanje, po prvi put proceduralno glasanje. Jer, kaže, to je, kako su oni nazvali, to je marketing Rusije. Čekajte, kaže, to nije tema za Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Gospodo, to je tema par excellence za Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, jer povelja Ujedinjenih nacija kaže nema upotrebe sile, osim u određenim okolnostima kada takvu odluku donese Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Pa agresiju su izvršili, a nisu doneli odluku Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Izvinite, a šta je to? Dakle, uvek dvostruki standardi. Uvek dvostruki aršini kada dođemo do Srbije i moramo za to da se borimo. Zato sam rekao, moramo da se borimo i za istinu, i za pravo, i za pravdu, jer definitivno, kad vidite i Savet Evrope i sve međunarodne organizacije, međunarodno pravo je, nažalost, u jednom sunovratu. Ali ja sam ubeđen, doći će vreme kada će morati da se poštuje međunarodno pravo. A znate kako? Postoji ona izreka, jednom učinjena nepravda, kada govorite o međunarodnom pravu, je pretnja pravdi svuda. E zato mi moramo da se borimo, da poštujemo međunarodno pravo i da se borimo. Maločas, tragična priča, ali ovo je samo jedna od priča. Devojka je rekla, pa to nisu bili vojnici, to su bili kriminalci. To su bili kriminalci, to je samo jedna od priča. Ne sme da se priča, nije popularno bilo pričati o srpskim žrtvama. Niko nije smeo da spomene srpske žrtve. Maločas sam rekao da ne bi povredili osjećanja za Boga, prijatelja i suseda iz regiona. A ne smemo ni da imamo kulturu sećanja na naše žrtve. Do skoro nismo smeli da imamo kulturu sećanja i da obeležavamo važne datume. E, obeležavat ćemo ih. E, sad samo poštovanje. U čitavoj ovoj priči mi smo svesni, naravno, i naše veličine i naše snage i tako dalje. Ali te neke stvari ontološke su vrlo često mnogo jače i važnije od pragmatičnih dnevno-političkih. A to je samopoštovanje. Dakle, Srbi su narod o kojima pišu veliki državnici, umovi sveta, od Getea do, recimo, Witolda Gombrowicza, jednog sjajnog poljskog pisca koji je napustio Poljsku, živio u Argentini zbog komunizma. Nebitno, pred smrt on se vraća u Nicu i kaže, osjećam miris vlažne ritske poljske zemlje i znam da mi se smrt približava. Dakle, čovek bez obzira koliko bi ogorčen na neki režim državu, ne može svoju zemlju i svog srca da izbaci. E, i on piše o Srbima. On kaže, teško narodima koji kao Srbi više vole slobodu od otadžbine, ali blago civilizaciji koja ima takve narode, jer najlakše je biti rob, a najteže je biti slobodan čovek. Dakle, gospodine Putin je imao jednu lepu rečenicu baš povodom Srba i... Pa naravno, čitava naša istorija dokazuje, mislim, da vas sad ne opterećujem sa istorijom. Mislim, ti naši nacionalni junaci, rekla sam za sve oko nas, meni je žao, oni nemaju ni jednog nacionalnog junaka.
A ja sad, kad bi trebala da izaberem ili vi, ne bi mogli da se odlučim, je to Hajduk Veljko, ili Voja Tankosić, ili Vojvoda Vuk, ili je Stevan Sinđelić, ili je Karađorđe, ili tako dalje. Dobio sam orden Vojvode Vuk. E, bravo, svaka čast. Veliki junak, hoću da kažem, Srbija je čitava bila u crnini kad je on poginuo na Kajmakčalanu. Hoću da kažem sledeće. Moramo držati do svog samopoštovanja. Zato je važno ovo što smo se suprotstavili, što smo rekli ne. Zbog tog samopoštovanja, zbog tog osjećaja koji svako od nas ima i koji ga je dobio svojim majčinim mlekom kad ga je posisao. Dakle, samopoštovanje je važnije i od puteva, i od po meni, a verujem i za većinu našeg naroda, i od, ne znam, povećane plate. Taj osjećaj da nisi rob, da si slobodan čovek i da upravljaš svojom sudbinom. Naravno, oni su jači, oni će uzeti Kosovo, oni imaju pretenziju, ali je suština i zato verujem da će gospodin Selaković biti jako dobar ministar kulture, koja je po meni jedan od najvažnijih resora, jer će upravo raditi mnogo na identitetskim pitanjima. Mi ne možemo da vodimo ratove, ne možemo da ulazimo u bilo kakve sukobe, ali ono što možemo da uradimo jeste da se nadahnemo patriotizmom, ljubavlju prema svojoj otadžbini, jer ljubav sve pobeđuje, kako bi rekao naš despot Stefan Lazarević na Kosovskom stubu. To je ono o čemu smo maločas govorili. I ja kažem uvek da smo mi narod, tu ste u potpunosti u pravu kada kažete da u pravom smislu reči zna šta je vrednost slobode i koliko je važno čuvati mir i stabilnost. I verujem u sposobnosti predsednika državnog rukovodstva da će sačuvati i da će sve učiniti da sačuvaju i mir i stabilnost. I kada govorimo o našoj prošlosti, mi treba da budemo ponosni na našu prošlost. Narod koji nema prošlost ne može da ima ni sadašnjost ni budućnost. Da se razumemo, ne mislim ja da se od prošlosti i iz prošlosti živi. Iz prošlosti se izlače pouke, afirmiše se ono što je dobro. To je izvor na kome se mi napajamo, što bi rekao Crnjanski. Dajte ključne odgovore. Da se okrepimo sa Vojvodom Vukom. Dajte odgovore na ključna pitanja koja danas muče Srbiju. Borimo se za istinu i pravdu, jer to je naša obaveza, to je naša odgovornost. Imamo poštovanje uvek prema našim žrtvama i kulturu sećanja na naše žrtve i to nikada ne smemo da zaboravimo. Danas je potrebno ono što sam rekao, jedinstvo. Više nego ikada. Više nego ikada do sada. To ne razumeju ovi koji sebe nazivaju opozicionarima. I akcija. Mi moramo biti stalno u akciji. A kad kažemo akciju, ja tu mislim na diplomatsku i političku ofanzivu koja mora da se nastavi, koja će sigurno biti nastavljena. Kulturološku. Tu nemojte da imate dilemu. Tu vas mogu pitati kad ste se dotakli toga. Šta očekujemo od predsednika Kine i dolaska velikog prijatelja Srbije? To je istorijska, to je izuzetno važna poseta. Samo sagledajte značaj posete. Dakle, sećate se kad je predsednik Srbije tokom prošle godine boravio u Kini u okviru inicijative Pojas i put i kada je rekao da je to poseta i razgovor od istorijskog značaja i da ćemo rezultate i benefite videti kroz godinu ili 10 godina. Ja mislim da mi već sada sagledavamo rezultate te posete. Jer, pazite, dolazi predsednik Xi Jinping u Srbiju. Jednu od 3 destinacije evropske koje će obići. Samo će obići još 3 destinacije, mislim, Budimpešta i Francuska. Dakle, i Beograd. I to je veliko poštovanje za Srbiju. Sa druge strane, dakle, dolaze vozovi. To je rezultat ugovora koji su potpisani tokom prošle godine kada je predsednik i delegacija Vlade Republike Srbije boravila u Kini. Završava se železnička pruga Beograd-Subotica za nekoliko meseci. Inače, ja nisam stručan i kvalifikovan o vozovima, ali dosta volim da čitam i da analiziram. Pa kada sam video da Kinezi prvi put izvoze vozove u jednu, zamislite, evropsku državu, jednu jedinu evropsku državu, a to je Srbija, vozove koji idu 200 km na čas. To sam zapamtio. 200 km na čas. I nemojte da zaboravite, sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom omogućava od 1. juna preko 843 proizvoda, bez carinskih barijera će Srbija moći da izvozi. Da ne govorimo o temama koje će sigurno biti otvorene, a ticaće se i tehnološkog razvoja. Da se podsjetimo i Železare, da se podsjetimo i Bora, gde su dugovanja bila 1.300.000.000. Pitam nešto, koliko je tada bio, recimo, evo, jedan primer, praktično. Koliko je tada bio metar kvadratnih stana u Boru?
Koliko je danas metar kvadratni stana u Boru? Da, zaista znači da dobro pričeš čemu? Sa tim zahvaljujući našem, to je to, to je to čelično prijateljstvo, ali to je i poštovanje i lično prijateljstvo prema predsjedniku Srbije, ugled koji Srbija u ovom trenutku ima kada je reč o Narodnoj Republici Kini i ono će se samo produbljivati u periodu koji je pred nama. Da. Ispratili ste sigurno na Twitteru, čini mi se, da je Viola von Kramon rekla da Srbija treba da izađe iz Evropske unije, da sve investicije trebaju izaći iz Srbije, jer smo u dobrim odnosima sa autokratama poput Xi Jinpinga, ne znam, Putina, kako se zove, i ne znam koga je još tamo navela. Orbana. Dobro, da, Orban tako je, Viktor Orbana, da. Da, da, Orban je tamo, ali ga doživljavaju kao autokratu. Dakle, pokušaju na sve način čak i te dobre odnose sa takvim državama i takvim državnicima da nekako... Današnji svet nema mnogo državnika, to je tačno. To su neka uniformisana lica, recimo kancelar Nemačke, čovek koji nije pobedio u svojoj partiji, on je bio drugi. Znači, toliko je harizmatičan da ni u partiji nije mogao da pobedi. On je kancelar najjače države u svakom značaju te reči u Evropi. Dakle, sa problematičnim suprugama, da sad ne ulazim u taj deo, ali zaista deluje onako vrlo morbidno, sad da ne govorim konkretna imena. Hoću da kažem, to nije svet velike državnika De Gaulle-a, Čerčila, ovog Willy Brandta. Dakle, ta Evropa koju smo voleli, u kojoj smo bili zagledani, multietnička, multikulturalna, je ono što je bila Jugoslavija i to je Evropa od Antarktike do Urala, dakle Evropa sa Rusijom. Kako možete zamisliti evropsku kulturu bez muzike Rahmanjina, bez Dostojevskog, bez Tolstoja, bez, ne znam, Bulgakova, zašto je uopšte Pariz bio grad svetlosti? Pa zbog belih Rusa, koji su tamo bili zbog kompozitora. Da, da, pa jeste. Ne, pa znam, prečao sam samo pre... Zato što su, da, Bulgakov, Brđajevi, svi oni. Hoću da kažem, ovo danas je jedna centralizowana, amerikanizowana Evropa u kojoj imate neke fićfiriće, ne mogu ni imena da im popamtim, vi nemate rasne lidere kao što je Putin, kao što je Orban, kao što je naš predsednik, kao što je Xi Jinping, dakle individualce. Jer jednostavno transnacionalne kompanije, multinacionalne kompanije, BlackRock i razne, zapravo diktiraju... Tempo, da, da. I novca i dešavanja. Jeste, i ko će... Tako da u tom smislu, kako da vam kažem, nažalost, ova Evropska unija je anti-Evropa. Dakle, naš problem je što je to anti-Evropa. Ali evo, oni često komentarišu da smo mi mali Rusi, ne znam, ovako, onako. Pa dobro, oni nas nazivaju mali Rusi. To su rekli Britanci. To su rekli Britanci da bi nam... Na Berlinskom kongresu. Naravno, i oni nama često daju taj epitet malih Rusa, što naravno nema apsolutno nikakvih dodirnih tačaka. I da se razumemo, to koristi Albin Kurti, kako bi sebe predstavio kao Zelenskog, kao veliku žrtvu, kako bi nas uvukao u sukob sa NATO-om, pa sve je to potpuno jasno i... I viđeno više puta do sada. Malo je državnika koje ste pomenuli, između ostalog i predsjednika države Srbije. Da, rekla sam. Malo je državnika, znam da ste rekli, ali hoću da kažem, malo je državnika koji dođu u Jelisejsku palatu. U 5 minuta, o tome govorio predsjednik, u 5 minuta vi treba da kažete nešto što je u najboljem interesu našeg naroda i naše države. I tu ste sa Makronom koji je predsjednik Francuske. Inače, kako god, Francuska je sada, vi znate, lider unutar Europske unije. Malo pre ste pomenuli jednog, malo pre ste pomenuli... Volim Francusku kao što je ona volala nas 99. Slažem se, ali za razliku od drugih, ipak Macron je neko ko želi da sasluša i želi da razgovara. Baš mu hvala. Želi da razgovara. Ali, šta ja želim da kažem? Francusko-nemački plan. Ali šta ja želim da kažem? Želim da kažem da se državnici, veliki državnici, ističu upravo po tome što nema jedne priče u Srbiji, jedne priče u Vašingtonu, jedne priče u Briselu, a kad odete u Jelisejsku palatu, onda je neka sasvim druga priča. Ne, kad Macron kaže, obe strane su nešto uradile, onda predsjednik Srbije kaže, ne, nisu. Jedna strana je uradila, a druga nije poštovala ni jedan izborni dokument međunarodne zajednice i saopšti ono što je realnost. Malo čas ste spomenuli jednu osobu koju ja mnogo retko spominjam, izbegavam da je spominjem, to je Viola von Kramon. Aha, da, da. Viola von Kramon. Jer Viola von Kramon govori ono što govore oni koji ste vi nazvali opozicijom u Srbiji. Oni hoće da se bave nekim izbornim uslovima, pa se setili da su
da su pokradeni izbori u 21:30 kad su prebrojali glasove i na nivou Srbije i u Beogradu, pa je onda bilo previše je naivno. Mnogo je velika razlika bila u Srbiji, pa nije bilo realno da kažu pokrali ste izbore u Srbiji, ali u Beogradu ste pokrali, još su bili ubeđeni da će pobediti u Beogradu, ali su setili nakon prebrojavanja glasova. A onda sasvim slučajno odlaze u Strasbur gde razgovaraju ne u Evropskom parlamentu, nego ovako u jednoj kancelariji, debata neka, tu je Viola von Kramon i svi su oni tu i razgovaraju o izbornim uslovima u Srbiji. Jer vi mislite da su izborni uslovi zaista bili tema? Ne. Izborni uslovi su samo povod. A suština je u ovome što govori Viola von Kramon i što oni zastupaju. Šta će Kurti u portparoli? Pa ima on dovoljno portparola ovde u Srbiji. Da. Suština je to. Da, mogu i citirati. Nezavisnost takozvanog Kosova, ima da se distancirate od Srba u Republici Srpskoj i ima da uvedete sankcije Rusiji. Ima njegov lepu rečenicu, spuštavah se, a na vaše uže umalo se uže ne pretrže. Tako. Eto je priča o opoziciji koja je ista takva bila i 90. godina. Sjetite se Madlena Olbrajt kad su Vuk Drašković ili Beše ljubio ruku. Dakle, to je postao nacionalni sport nekih političara u Srbiji koji nemaju ideologiju, a žele vlast. Vlast je prva srpska slast, žele da vladaju. I oni jednostavno to rade na štetu, naravno, svoje države, za koju ne mare, a za račun onih koji ih finansiraju. Mislim, to je vrlo prosta matematika. Ja čak mislim da to naši građani znaju i da uopšte suvišno je o tome pričati, s tim što, naravno, to nas na neki način i obavezuje da još više radimo, još više govorimo, da budemo još bolji, da budemo još kvalitetniji. Moram da priznam da me danas prijatno iznenadila Ana Brnabić, koja je predsedavala zaista. Ona je dirigent, da kažem, i od nje zavisi zvuk u Skupštini. Dobro se snašla i ima tu jednu urbanu, malo mangovsku srstu da svede. Ja bih rekao zaista odlična. Odlična je, da, zaista. To mi je ovako utisak danas najprijatniji. Hoću da kažem, bitno je da svako od nas da maksimum, da radimo, razgovaramo i da budemo u akciji i maloj i velikoj u smislu objašnjavanja ljudima kulturne politike za koju je Stojan Novaković čuveni govorio, koji je Andrića angažovao da pravi, da kažem, plan Kosova, da kulturna politika, odnosno Ministarstvo kulture, da svoj maksimum i mislim da je to jako važno. Jednostavno, vi ste bili u Sloveniji, uopšte gde žive naši ljudi. Ja sam dobila neke pozive da odem. Kaže, samo da odgovorim toj deci jedno pitanje, predavanje. Zašto je lepo biti Srbin? Zašto voleti svoj narod? Ovo je naša opozicija, zašto je lepo biti Srbin? To je suština. Ovo je suština mog delovanja unutar vlade Republike Srbije. I između ostalog, naravno, to jeste koordinacija sa našim sunarodnicima koji žive van Srbije. Niz je mera inicijativa tu koje mi pokrećemo zajedno sa čitavom vladom kako bi ojačali postojeće, stvorili još čvršće veze sa našim sunarodnicima, ali akcenat upravo usmeravamo ka mladima, ka trećoj i četvrtoj generaciji. I na moje veliko zadovoljstvo i ponos, prošle godine smo imali jedan pionirski poduhvat. Organizovali smo kampove na tri tematske celine i oblasti, kulturno-umetnička društva, jer vi znate gde god da odete, naši ljudi se okupljaju u okviru kulturno-umetničkih društava, sportske organizacije, naši mališani sportskih organizacija i naučno-obrazovni ili eko-kamp. Prošle godine smo napravili pionirski poduhvat i imali smo do 5000 mališana ovde u Srbiji. Ove godine ponovo krećemo jun, jul, avgust, mesec, 21 letni kamp, imat ćemo preko 5000 mališana. Ali moramo odgovarati na ova jednostavna pitanja. Izvinjam se, Đorđe. Samo da vam završim ovo. Da, ja znam da ste radili mnogo. To je ono što ja njima govorim. Nikada neću kada dođete u Srbiju da vam kažem dobrodošli. Jer vi ste svoj na svome. Ovo je vaša kuća. A hoću da kažem da je jugoslovenstvo 50 godina učinilo i od učenih ljudi, oni koji su školovani u inostranstvu, mi imamo komplekse. Mi imamo komplekse Krleže i danas, komplekse Hrvatske. Vi pogledajte malograđanštinu u Beogradsku, koliko njih ide u Rovinj na more. Ja ću reći jedan banalan primjer. Negde sam pročitao da je kod nas sramota okačiti srpsku zastavu ili ispred kuće ili negde, jer je to onako, stavlja se u kategoriju da je sramota, a kada se ode negde sa strane, svi stavljaju svoju zastavu. Ja sam vrlo osjetljiva. Ja sam ponosan na ovo. Ja za sebe kažem da sam nacionalista. Ja to nikada nisam krio. I ja ne mislim da je to sramota.
Ja ne mislim da je to ništa loše. Ja ne mislim nikome loše. Ja samo volim svoj narod i volim svoju zemlju. I volim svoju trobojku. A znate zašto? Zato što taj 15. septembar, kada obeležavamo dan srpskog jedinstva, nacionalne zastave i slobode, za nas nije običan datum. On je ono što smo pričali, simboli prošlosti i sadašnjosti i budućnosti. Da, on je sve ovo. On nas podsjeća na hrabrost naših predaka, ali nas isto tako obavezuje da mudro i racionalno postupamo i da razmišljamo o našim potomcima i generacijama koje dolaze. I okupljeni oko ove trobojke, mi pokazujemo upravo lojalnost našim srpskim vrednostima. Ja i sa ponosom nosim. Da, ali znači, Goran Vesić je dosta uradio kad su u pitanju ulice promene, ali mislim da moramo da nastavimo. Dakle, mi nemamo ulicu Dragiše Vasića, dakle, osnivača PEN kluba, zato što je bio ideolog četničkog pokreta, iako je u jednoj fazi bio levičar, nebitno, plodan pisac, mnogo plodniji od Krleže. A imamo Krleženu ulicu koju je sve najstrašnije gadosti govorio Srbima. Zvao nas je ušljivim i tako dalje. Hoću kažem, u kulturi je spas. Dakle, mi moramo mladim generacijama i našim građanima koji su bili indoktrinirani tom gospodstvinom koja dolazi se objasniti. Stari smo narod, stariji od svih, carski smo narod, bili smo robovi 500 godina kao ovi u Africi, oslobodili se prvi narod u Evropi sa svojom monarhijom, ja sam monarhista, oslobodili svoju staru Srbiju, ujedinili se u ono što će se zvati kasnije Kraljevina Jugoslavije i s pepela se digli. Dakle... Kako odjava, ovo će biti savršeno. Znate šta je suština? Samo dozvolite napravim jednu digresiju. Malo čas smo pričali o našim mališanima koji žive van Srbije. Šta je cilj svega? Šta je suština svega? Dakle, nije suština da oni dođu u Beograd. Svi oni uglavnom kada dođu u Srbiju, vi znate, oni borave u Beograd. Beograd je prelep grad, glavni grad, atraktivan kod sadržaja. Ili su uglavnom u opštinama i gradovima gde su rođeni njihovi roditelji. Naš cilj je bio da upoznaju unutrašnjost Srbije. Da kroz kulturu i istoriju unutrašnjosti Srbije uče o kulturi i istoriji srpskog naroda. I ja sam ponosan kada mi nakon 7 dana boravka u jednoj od lokalnih samouprava kažu, a pričamo, razgovaramo, i oni mi kažu, mi smo naučili ćirilicu bolje od onog trenutka kada smo došli u Srbiju. Ja kažem, deco, vaša jedina obaveza, ja vas molim, moja molba vama je uvek da se družite, da učite, da gradite prijateljske odnose, jer vi ste ambasadori u državama gde živite. Tako je. Da nikada ne zaboravite naš jezik i ćirilicu. A mi, naša obaveza je da vas podstaknemo, da vašem srcu približimo Srbiju i da jednog trenutka kada završite škole, kada završite srednje škole i fakultete u državama gde trenutno živite, to znanje iskoristite ovde, u svojoj zemlji, da. Srbiji. A ja bih rekla integralno srpstvo. Jer srpstvo je i ono u Crnoj Gori. Tako je. Autentično, mislim, gde nastalo srpstvo i u Republici Srpskoj, srpstvo je i u Južnoj Srbiji, da, danas se to zove Severna Makedonija. Makedonija, tako je. Milion naših je izginulo oslobađajući svoju drevnu teritoriju. Dakle, srpstvo, jer odreći se srpstva, znači odreći se svoje kulture, odreći se jednog Dučića, Andrića i sebe na kraju krajeva. Sebe se odreći. Čitave svoje istorije. Tako da, evo, očekujem za Ministarstvo kulture, opet ću gospodina Selakovića. Nemojte da imate dilemu da će tako biti gospodina Selakovića lično. Mislim da smo mi savršenu poruku poslali večeras i u tokom razgovora i pogotovo večeras. Radojmo se Vaskrsu. Srpstvo je početak i kraj svega. Radojmo se Vaskrsu. To je ono što treba sve da nas interesuje, ti nacionalni interesi, to nešto što je srpsko. Imajte svi zastavu gde god da je, bez bilo kakve sramote. To vam mi sigurno odavde studija želimo. Vama najlepše hvala što ste bili na gosti. Bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledaoci, hvala i vama što ste nas pratili i bili sa nama ovih malo više od sat i po vremena. Pozivam vas da ostanete uz TV Informer. Želim samo da najavim, malo pre sam spomenuo film upravo o žrtvama koje su naši ljudi preživjeli od bosanskih muslimana u tim svim logorima. Gledajte ga sutra u 13 časova na Informer televiziji. Ja vas pozdravljam, laku noć, doviđenje i prijatelj.